Kako se uzdržati da ne pojedemo sve što ne treba u kombinacijama u kojima ne treba? Čini me sretnom da nisam debela. Što duže imaju gojaznost, to se teže rešavaju te gojaznosti. 1.200.000 ljudi u Srbiji je gojazno. 80% samog bršavljanja je odluka. Svaka osoba koja je gojazna mrzi sebe što je gojazna. Izdahni lepo, ne ono... Uvukla sam stomak. Nema toga. I onda je bilo hrana se ne baca. Postoji zavisnost od visokokalorične hrane i zavisnost od nezdrave hrane. Ljudi traže brzi spas. Gojaznost je sama po sebi bolest, a gojaznost izaziva mnoge druge bolesti. Da. On je rekao, pa znaš, ja se plašim da osetim glad. Šta te motivisalo da izgubiš 40 kg? Stani da vam ispričam. Znači, šta su sve žene? To! Stvar.